U Pirotskoj gimnaziji učenici koji žele da se bave informacionim tehnologijama već 4 godine mogu da upišu IT smer. Zbog zahtevnog programa neophodna je savremena računarska oprema. Zato se kabineti opremaju svake godine. Iz budžeta grada gimnazija je dobila 1 000 000 dinara. Kupljena su 22 računara za opremanje 2 učionice. Za nabavku opreme utrošeno je još 500.000 dinara sa konkursa Ministarstva prosvete. Sredstva koje je školi dodelilo resorno ministarstvo usmerena su za kupovinu 2 grafičke table i 3D štampača. Mogu da vam kažem da su deca izuzetno zadovoljna i srećna. To jeste prvenstveno za učenike IT smera, ali mi imamo i specijalizovano deljenje za audio-vizualne i scenske umetnosti. Predmet audio-vizualne umetnosti takođe zahteva upotrebu ovih savremenih učila i sredstava. Takođe nastava svih ostalih predmeta i u drugim smerovima, društveno-jezičkom, prirodno-matematičkom i bilingvalnom odeljenju, traži da se stalno osavremenjuje, traži upotrebu pametne table, projektora. Deca su interaktivno učestvuju u nastavi, saradnici su nam u nastavi i vrlo je važno da nam oprema bude savremena i dobra. Konstantin Jovičić, učenik 3. razreda gimnazije, pohađa specijalizovano odeljenje za informacione tehnologije. Dotrajala oprema i stari računari su prošlost. Sada je sa novom opremom znatno olakšan rad, kaže Jovičić. 3D štampač je poprilično i veliki dodatak i može da pomogne u samom predstavljanju raznih ne samo informatičkih detalja, nego i matematičkih figura i oblika svakakvih dimenzija i vrsta, što je i lakša ponovo vizualizacija gradiva po gradivu. Novu opremu u kabinetima instalirali su profesori i učenici IT smera. Direktorka gimnazije ističe da će nastaviti da konkurišu za sredstva za nabavku opreme i u narednom periodu, a posebno je važno da učenici imaju bolju opremu u školi nego kod kuće kako bi uspešno završavali radne zadatke.